Evo nas ponovo, studija 5, Avala Film, na Košutnjaku, emisija Halo Halo. Dobro došli vi meni. Najavih da imam večera sjajne goste, pa ću odmah krenuti jednog po jednog da najavljujem, čisto da bismo što pre počeli da pričamo i da pevamo. Kada je reč o njemu, svi znate da je privatno meni jako drag, da ga jako volim, moj dobar drug, a da Crna Gora i Srbija nisu ni u kakvoj zavadi. Evo, mi ćemo vam pokazati tako što ćemo sad da se izljubimo. Dođi, Ćemane moj, dobro mi došao i nemamo koronu, negativni smo na testu, probali smo, nemamo, da. Tako je. Kako si? Ja nikad bolje. Čujem tamo po Zagrebu, po Hrvatskoj praviš haos. Pa tako se zalomilo, ono, znaš, prvo te neće, a onda kad te uzmu, onda te ne puštaju. Onda te ne puštaju. Dobro, došlo ti meni, pričamo dalje na Tenane i o Crnoj Gori, o Hrvatskoj, i o koroni, i o muzici, i o svemu tokom večera. O koroni što manje. Što manje o koroni, da bismo bili pozitivni, ali u ovom drugom smislu, ne u korona smislu. E sad, oni su, nek se niko ne naljuti, ali ubedljivo najzgodniji bračni par na javnoj sceni. Postoje onoliko godina, ali to se po njihovom izgledu nikako ne bi reklo, naročito po njenom, mada i gospodin onako izgleda prilično dobro. Jako volite njihove pesme, najbolje se džuska uz njihove hitove i večera su moji gosti Vesna i Đole Đogani. Zdravo, drugari, dobrodošli. Priznajte da sam vam pre emisije onoliko rekla koliko ste zgodni. Prvo sam Đoletu, pošto si se ti mazala nokte, sređivala, a onda su komplimenti prešli na tebe. Nema veze, Đole, živa emisija, slobodno može da zvone telefoni, već su te videli, pošto ova emisija gleda širom sveta. Ja vam hvala veliki pozdrav za sve naše prijatelje koji nas sada gledaju, tvoje gledalce i hvala tebe što si nas pozvala. Jako se radujem i jedva čekam da ovde džuskamo uz... Da to, pa ja sam malo veliki. Da, nije, nego sve u redu. A ko, čekaj, stani. Hoćeš da ja dobijem otkaz? Mikrofon moraš da uzmeš. Idemo iz početka. Poštovani gledalci, živi program, sve se dešava. Moji fenomenalni gosti su Đole i Vesna Đogani. Ja sam sve rekla. Reci opet da sam ja lepa i da sam baš dobar čovek i da me mnogo voliš. Sve lepo reci, ja ide sada. Iako to nisi malo reći. Dobro, sve ti je oprošteno zato što si ti mama sada jednog đaka prvaka. Jao, ne, ja sam danas izgubljena. Tačno se vidi da nije bilo gostovanja, da je bilo korona i da smo bili u karantinu. Ne, ja sam navikla samo da držim kameru, telefon i da se snimam. Dobroveče tebi, hvala što si nas pozvala. Veliki pozdrav za sve gledalce koji nas sada gledaju širom sveta, puno vas ljubimo, pozdravljamo i volimo. Jesam se poželjela emisije, stvarno, jesam, vidiš šta mi se desilo, stvarno se izvinjavam. I ja vas, Đole, dobro nam došao. Bolje vas našao. Jesi dobro raspoložen? Pa ne, ja se setio sada, Vesne, jednom je zvonio telefon i zapravo nije zvonio telefon, nego zvonio mi je drugar na vrata. Trebali smo negdje da izađemo. I zvoni, zvoni, a ja još uvek mokre ruke i kaže, Vesna, javi se čoveku. A ona trči do vrata, otvara i kaže, halo? Dobra navika, jeste. To je Vesna. Nemojte nas zvati zajedno više, što čovek zna da me u kanali to. Ali smo svi obožavaoci svih Vesninih postova na TikToku. Laura i ona su, čini mi se, zvezde TikToka. Mislim da je Laura veća zvezda. Ipak Laura, da, pričat ćemo. Dobro vi meni došli. Bolje te našli, to sam htjela da kažem. Sad se lepo čuje. E sad... Šta da radim? Uvek imam dobre goste i sad kad ja krenem da govorim o njima u superlativu, vi kažete, joj Bože, što je dosadna, kako uvek ona sve pohvali, a šta da radim kad je ona stvarno jako, jako zgodna? I ona slovi za jedno od najzgodnijih zvezda Granda, pritom je jako dobar prevač, pritom je jako dobar drugar. Svi je, bar kada je reč o toj mlađoj garnituri, jako vole, izgleda posebno dobro poslednjih meseci. Nadam se i da će nam otkriti tajnu zašto je to tako. Tamara Milutinović sa nama večera. Zdravo, Tamarice. Dobroveče tebi i dobroveče svim našim gledalcima. Hvala ti na ovim divnim rečima. Uvek me onako nekako podigneš samopouzdanje kad moram češće da dolazim kod tebe. Ne, ali evo, posle kad budeš ustala da pevaš svoje pesme, gledalci će vidjeti što ja zapravo govorim. Sad možda sediš pa samo je ovako tvoje lepo lice, ali kad budeš ustala sve će biti jasno da ne grešim. Jesi li se odmorila malo dok je bila korona, mada si već krenula da radiš? Jesam, meni je stvarno prijelo, meni je čudno kad neko kaže da mu nije prijela korona, meni je bilo fenomenalno. Blago tebi. Ali ja volim da kažem da je otprilike bilo iz pete brzine, smo svi ušli u garažu i onda polako. Jeste, meni je prijelo, stvarno, evo počeli smo da radimo, ja se iskreno nadam, obzirom da je
situacija takva kakva je, da se neće ponovo zatvarati ti klubovi, jer zaista mi je posao nedostajao. Nedostaje, da? Da. Šta ste radili? Ajme, ispričajte, čisto da gledaocima kažemo, kako ste proveli to vreme? Jel u početku je svima prijalo negde, ali kasnije verujem da je malo i neizvesnost, pa nekako nam je priroda i sve što se dešavalo pokazalo da svet može da stane za 5 minuta, što se zapravo i dogodilo. Kako ste se snašli s tim? Pa kao prvo, ja mislim da se ovakva jedna pojava uopšte nije desila u celom svetu nikada. Ovo je prvi put da se nešto ovako desilo, da je globalno sve stalo, kao što si ti rekla. Ja sam se u početku, mada smo Đole i ja već u januaru, februaru, negde tu taj prelaz iz januaru, februar, videli svaki vikend kada putujemo na aerodromima kako se zapravo nešto se dešava, ali se zapravo ništa ne dešava. A onda smo mi počeli, Đole, prve, hoćeš, molim te ti samo, ti si krenuo sa tom nekom zaštitom, rukavice i maske da nosimo. Ajde, bolje ti to objašnjavaš, zato što je hteo da nas zaštiti, da nosimo odmah rukavice, jer mi imamo preletanje sa jednog leta na drugi, onda na aerodromima, ne znam, Frankfurt ili koji, Minhen, kada ja podignem te kofere, to sve bude puno bakterije i svega, onda Đole hteo da me zaštiti, pa kako? Pa na početku smo jednostavno svi, nismo znali o čemu se radi. I onda ja rekao, ajde da uzmemo samo rukavice i da uzmemo maske onako i da odemo. Oni su svi nas onako čudno gledali. A ja se malo i zezao sa nekim drugarima, ono, kao u fazonu, krenem da se pozdravim, pa sklonim ruku, kao neću da se pozdravim i tako. A sve je to bilo onako malo spontano, niko nije znao šta će da se desi i da će ceo svet zapravo da stane. I to je prvi put u istoriji čovečanstva da se desilo tako nešto, daj Bože da nikad više. Nikada, daj Bože, da. I uglavnom, eto, snašli smo se malo, ali u suštine nam je bilo okej, jer smo mi imali jedan veliki, onako, baš period koji smo radili dosta. Na svaki vikend smo nešto radili, išli na nastupe u dijasporu i onda ovo nam je bio onako dobar odmor. Prisilni, ali je dobar odmor. Da, ali dobro, u nekom trenutku, Tamara, sve je bilo lepo, lepo ste se odmorili, ali u nekom trenutku je i pa ste vi ljudi koji se bavite lepim, divnim, javnim poslom, odnosno činite druge ljude srećnim, a na neki način od toga, ne na neki način, nego od toga živite. E sad u nekom momentu je, pretpostavljam, jer 2 meseca ipak dug period, došlo je i do neke brige, šta i kako dalje. Navika je čudo, mislim, svi mi koji smo navikli da konstantno radimo, evo, ako počnem od sebe, ja za 10 godina nisam, ne znam da li sam provela 2 vikenda da sedim onako kući. Tako da mi je već nakon nekih mesec dana postalo, znaš, nedostaje mi, fali mi, kako ću sad kad izađem, da li ću se snaći, da li će me narod osetiti, da li ću uspeti da prenesem tu energiju. Ali sve u svemu, znaš, nekako i navikneš se na to, sve što se desilo, prosto ja mislim da je ovo bilo potrebno u neku ruku, nažalost, što to moram da kažem, ali da malo naša planeta generalno prodiše. Gledala sam baš i neke, ne znam da li su to teorije zavere ili šta je, ali videla sam baš da je nakon korone apsolutno vazduh i do 70% čisti. A reci mi, Kaća Grujić je bila pre 2 utorka kod nas u gostima, ja sam rekla, žena koja smrša tokom korone, ta je spremna na sve. I Kaća stvarno izgleda nikad bolje, iako njoj nije bilo potrebno da mršavi, ali koliko vidim, Boga mi, i ti si liniju dovela do savršenstva. Jesam, ali nekako nisam imala neki apetit, iskreno. Nisam nešto, nije mi se ni jelo ni slatko, nisu mi se ni sokove pili. Ja sam nekako navučena na Coca-Colu, ali sam to sad izbacila i verujem da je od toga. Možda sam se samo ispumpala. Možda da. Ja sam isto to pročitala negde. Da li je negde na Instagramu ili negde? Negde na nekoj društvenoj mreži. Jeste, da. Ja sam bila u fazonu, ja se nisam ošto odmarala. Mislim, odmarala sam se u smislu ne idemo da putujemo da radimo. Ja sam od ujutru do uveče imala neki svoj tefter gde sam zapisivala sve neke svoje radne obaveze, jer mi smo u isto vreme imali osnovca koji je 7. razred završava i online nastava je bila jako... Ja sad govorim u ime svih roditelja, mi smo apsolutno svi poludeli, izludeli. Ja sam se toliko nervirala, te se stavlja sistem, te je dobar sistem, te sistem padne, te školski sajt ne može da primi odmah sve te mailove. Pa kad prvo ja treba da nagovorim pubertetliju da on sedne i da treba da radi domaći, da škola i dalje funkcioniše. Oni su svi bili generalno u fazonu, jao, raspust počeo, jao, super je. A onda sve to kada prođe, onda gde je ručak, gde je kuća, gde je čerkica koja je predškolska i obaveze, pa onda to sve trebam da pošaljem
profesorima i to je malo bilo onako baš zamorno. Baš je bilo zamorno. To kažu svi roditelji. Poludela sam, znači, a čujem da se nešto priča da će biti bukvalno negde od sledeće školske godine, znači da će ponovo, da već pripremaju, da snimaju za svaki slučaj taj program. Ja ne znam, stvarno mislim da... U početku me jako brine sve i u početku sam ja stvarala neku paniku i strah, a onda sam se smirila i bila sam u fazonu, hajde da bi iole bila u nekom ritmu, onda sam, eto, pisala te neke svoje raspored dnevni, da ne bi poludela od te brige, sekiracije, jer uopšte ne znam šta će biti. Opusti se, bit će se u redu. Sad će biti, pa slušaj, Đole, bit će se u redu. Zabavna emisija, opusti se. Bit će se u redu. Ja bih volala kad pričamo o tome da apelujem. Ne, nego da apelujem, skrenut ćemo, ali da apelujem na narod, jer vidim da se ne priča o tome, ali ljudi, svesni smo svi da je korona mnogo... Ne znam da li je jača, ali ja, na primjer, u prvom krugu nisam poznavala, kada smo bili u karantinu, nisam poznavala ni jednu jedinu osobu koja je bila zaražena. Sada znam, pa je sigurno jedno 20 ljudi. Ali to je zbog toga što smo u prvom krugu svi vodili računa, a sada, kako smo izašli, svi smo izašli... Ja se isto ponašam, da, svi, ali i to primećujem kod drugih, da su svi bili puj pike nevaže, mi smo to pobedili. E sad, ono što si ti rekla, Tamara, i možda moje kolege koji ovde po Srbiji rade i koji su radili, za vas je ta, da kažem, vanredna situacija se završila i počeli ste sa radom. Đoli i ja nismo počeli sa radom, dok Evropska unija ne uvede neke normalne mere, njihove za svaku zemlju ponaosob, tako da ja jedva čekam da se to generalno sve stabilizuje, da ja mogu da počnem. Biće u decembru. Da, biće polako. 2022. Ali Čemane, ti ne možeš da se požališ. Evo, gledali smo nedavno kod kolege Ognjana Nestorovića, on je išao s tobom u Zagreb. Već dva vikenda si bio tamo i tamo je... Tri. Da. Tamo bude po 2000 ljudi. Pa, bude i više. Bude i više, Pa ne znam, vidi, što se mene tiče, ja sam jedva čekao da počnem da radim, verovatno kao i svi kolege. Za razliku što kaže Vesna, mi smo opet tu nekako bliže Beogradu, znaš, na 3-4 sata, to nije, tako da, šta znam, druga energija, sve nekako drugačije, ali isto imam osjećaj da se ljudi opustili. A i, s druge strane, opet razmišljam na neki drugačiji način da je ovo najbolji period kada treba da stekne taj kolektivni imunitet. Misliš da je bolje da se sad zarazimo nego na zimu? Pa mislim da jeste, zato što snaga virusa sada nije jaka i da se stvore ta antitela. Ja sad to pričam kao neko ko je trebao biti lekar. O, doktor Čemane, pravo. Ali je skrenuo malo s puta. Tako da, ne znam, biće to šta biti mora. Znaš šta, kada su proglasili vanredno stanje i kada su rekli ništa ne radi, ja sam se tebe setila, ti si... shopping manijak. I kako si ti preživeo to kada ne možeš da kupuješ? E pa, vidi, meni je najteže bilo što sam morao da čistim garderober. Jer sam se u mom garderoberu, u krevetu, spavanje, u onim vakum kesama, imaš razne veličine. Od M do 3XL. Da, zato što je... variraš, da. I kako ja sad, mislim, delim dosta garderobe i onda zadnjih godina danas sam se nešto naljutio i neću nikom ništa da dam zato što me nešto tu nekome nešto iznervirao. I sad ne dam nikom ništa, žao mi da bacim, gde da ponesem sad to. E, to mi je najteže palo što sam morao da se... A kada se najbolje osješ? Kad si XL, M, S... Ne, S je baš malo. Ne, pa mislim XL, L, XL, to je najbolje, ali sad sam, boga mi, 2XL. Pa dobro, vratit ćeš se brzo, evo je leto. Nego, ovo je muzička emisija, ajmo da krenemo da pevamo. Tamara je nekako najsvežija njena pesma, ali to nije, moramo da iskoristimo priliku da najavimo da ti već, boga mi, za desetak dana... Mnogo mi je žao što se tvoja emisija završava i što neću imati priliku da prezentujem pesmu kod tebe. Ali evo, uskoro izlazi pesma 15 do 2 koju sam toliko dugo najavljivala i zbog svega ovoga što se dešava smo odlučili da to ostavimo za ovo neko vreme nakon korone. Tako da pesma uskoro izlazi i ja jedva čekam. Da. Mi imamo Halo, halo, poštovani gledalci, i sledećeg utorka, onda idemo na letnju pauzu i tako da ćemo od septembra opet gledati i slušati divne pesme. Ali do tada slušamo Palim sveću. Može. Onako, pesma potpuno drugačija, ali divna i svi je volimo. Hvala. Tamara Milutinović za vas. Da se oporavi,
moja duša od loše ljubavi telo da ozdravi, napokon glava da zaboravi. A još mi ne da Bog da jednom oteram to zlo i sebi oprostim sve to što uvek imao si pored mene druge žene, to što život uzeo si moj i srce bacio na dno. A da me voliš nikad nisi umeo. Tamara, nekako, evo sad smo Čeman i ja malo te komentarisali, pričali, lepo smo pričali, ona, nekako si skupa priča. Jel da? Ostala si baš onako mlada, jedna fina dama. Hvala puno, hvala puno. Jeste. A jel postoji neki dečko možda ili, neki, ili se o tome ne priča posle korone? O tome se ne priča ni pre ni posle korone. Ja, moje da pitam, ja mislim, ko pita ne skita, otko znam, možda si se nešto odlučila da pričaš na tu temu. Ne, ja sam se odlučila odavno da trenutno, dokle god još mogu, da sačuvam svoj privatni život. Pa ako nastavim ovim tempom, verovatno ću morati svoj emotivni život da ogolim kao granu, tako da neću... E, čekaj da vas pitam nešto. Odlično mi je šlagvor dala. Sad se svo četvoro javne ličnosti. Uvek me je zanimalo ovako. Naprimer, javne ličnosti se slikaju svoj stan, slikaju gde žive. Znači, ne postoji ništa intimnije od spavaće sobe. Slikaju se na moru, slikaju se, ne znam, u kolima. I onda se zaljube i novinari pitaju ovo što ja pitam, ko je dečko? E, kao neću da pričam o svom privatnom životu. E, pa nije isto. Pa je li privatan život spavaća soba? Nije isto, nije isto. U pitanju je druga osoba. Ne, ne pričam o vama, pričam generalno. Pa to je sve privatan život. Tamara, ja mislim, slažeš se sa mnom i kada smo u vezama sa partnerima, oni ipak nisu javne ličnosti. Tako je. I oni možda uopšte ovo jednostavno ne žele. Tako je. Ne razumaju možda? Ne, ne. Ja mislim da vi delite privatan život, o ovome želim da pričam, o ovome ne želim da pričam. Tako je. I praviš selekciju, šta je o ovom delu privatnog života želim, o ovom ne želim i to je to. I to je meni pošteno. E, ali kako kažeš o tome? Kako ko? Ne, kako ko? Ja recimo nemam, ni jednu fotografiju nemam brata, oca, majke, nemam na Instagramu, niti kačim devojke i sad to, znaš, ali... Mislim da to, što ne znači da ja njih ne volim, zato što ih ne stavljam na Instagram. Slažem se, ali ne hoću da kažem, imaš pravo da deo svog privatnog života deliš, a deo da ne želiš. Tako je, tako je. Imaš apsolutno pravo da stavljaš i majku i brata i dete, a da ne želiš dečka, imaš pravo.
Tako je. Znači, to je nikada u životu nisam isplacila. U mom slučaju nemam dečka. Da, ne, devojku. Mislila sam, za Tamaru sam pričala. Ne, nego bez zezanja. Ja imam pravo da o svom privatnom životu raspoložem ja, a ne ti. Tako je. Šta hoću da plasiram, šta neću. Zato vas pitam, zato vas pitam. Da, ali mi ove ne biramo to. Dođu paparaci pa onda šta? E, ne, to su već druge stvari. Dođu paparaci i onda snime sve što ti ne želi zapravo. Još ako nas zateknu u hotelskoj sobi u tuš kabini paparaci. Da, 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 u tuš kabini na metar od prilike i mi to ne znamo. Ili pereš kosu. Mi to ne znamo. Ili sušiš kosu na taraci, a ono visi ovako od fena. Da, i onda slučajno padne tuš ili se okrenemo onako i guza se vidi, onako mi to ne znamo. Oni su ušli u sobu ipak, a mi to ne znamo. Bravo, Đole, tako je, bravo. Da, onako stavimo stvari i da ih nazovemo pravim imenom. Dobro, ćemo, Veži se polećemo je onako jedan pravi letnji hit. Matora pesma, znaš. Matora, ali pošto... Imao si duet sa Indirom koji je odlično prošao. I prolazi, nego korona nas je malo zesnula, tako da tamo kad smo to trebali baš da zavrtimo, seli smo u kuću. Ali dobro. Ne pićemo 15 minuta, izdržimo o koroni. Evo neka bude izazov. Ko kaže korona? Neka bude izazov. 15 minuta ne pićemo korona. E, ali možemo i drugi naziv da na COVID. COVID, tako je. Ali Veži se polećemo je nekako zarazna pesma i pravo je za jun, pošto kažu da nam od sutra kreće lepo vreme, ajmo da s njom uđemo u leto. Odmah. Ajde, ćemo. Jao, šta da rade s rukama? Good afternoon, this is your captain speaking with just a little flight information. So just sit back and relax and enjoy the rest of the flight. Bolje da saznaš odmah kako stvari stoje. Sa mnom je uvek buran izlazak u dvoje. I zato lako kažem istinu pre polaska. Polako se po redu kafa pa kafana. U džepu zveckaju mi ključevi od stana. Završi kod mene posle izlaska. Veži se, polećemo. Večeras polećemo. Kad popijemo, niko ne zna šta je s ti. Večeras probijamo zvuči zi. Veži se, bolje je. Dugo do zore je. Bićemo srećni kad se ovo možda ponovo poletimo. I zato veži se. Korak po korak opet sve ide po starom. Mislimo usnama slabo svojom glavom. Uzme razum posle zalaska. Polako se po redu kafa pa kafana. U džepu zveckaju mi ključevi od stana. Pa nek se završi kod mene posle izlaska. Veži se, polećemo. Večeras polećemo. Možda ponovo poletimo. I zato veži se. Veži se, polećemo. Večeras volećemo. Kad popijemo, niko ne zna šta je sti. Večeras veži se, bolje je, dugo do zore je. Bićemo srećni kad se ovog setimo, pa možda ponovo poletimo. I zato veži se. Bravo,
Ćemane, bravo, bravo, bravo. Ovo je stvarno onako zarazno i letnje i jako volim ovakve pesme. Inače sam ja baladičan tip, ali ove pesme posebno volim. A, bit će i balada. Da, bit će i balada, jeste. Klupske, klupske. Kad smo već kod balade, Vesna, da li znaš da je, mislim da ste tu pesmu pevali jedno pre dve godine u emisiji Halo, Halo. Ja mislim da ona kod nas ima preko 7-8 miliona pregleda. Veo sreće. Veo sreće, tako je. Ja sam tebi rekla tada, to je ekskluzivna premijera kod tebe. Yes. Da, i onda nisam zbog toga mogao da snimim spot, iskreno da ti kažem. Ja sam tamo sam napravio ideju da kao nastup u redu, nema problem, pa da snimim spot. Međutim, kad je krenulo ono prvi, drugi, treći, četvrti milion, dok sam ja, međutim, ono, kao, ajde, bolje da ne... Ali to je neverovatno, to je playback iz emisije da zabeleži toliko... Zato što ta pesma zapravo, mi smo je emitovali kod tebe onako televizijski, ali je postojala samo slika na YouTube-u i ljudi su, pogotovo u Bosni i u dijaspori, znaju za tu pesmu i odlična je pesma. Savršena. Da, i onda baš mi je bilo drago zato što i nema veze. Meni stvarno je baš mi onako bilo drago. Sve se nekako vidi, lepi su komentari ispod i onako... I ti si divno izgledala i divno pesme. Kompozitor. Koji kompozitor, da. Tekst je radila Marina Tucaković. A kompozitor? Ja, Đole. Da vidiš kako. Pa molim da ga pohvali. Pa redko kad kažu da ja idemo na vaš, pa to, pa još neke. Da, ja, mi smo... Nikada me pohvali. Ja, na primjer, ne volim, ili zaboravim sebe da pohvalim, ili ne znam, to da uradim nekako se spetljam i budem smotana, tako da to je Đole napravio. To je Đole radio i svakamu čast. A ko je radio Otrov si za žene? Aj sad. Otrov si za žene. Ko je radio? To je bugarska pesma. Ne znam sad, pa Milinov je radio aranžman i Kobac, ali ne znam ko je bugarski jedan kompozitor. Dobro, nema veze, vi ste pesmu obradili zapravo. To je obrada koju smo tražili, da. Da, da, videla sam sve. Goran Milinov je naš drugar koji je odličan aranžer i on mi je ponudio tu pesmu i ja rekao, pa ajde, daj da je uradimo i... Tako je krenulo. Pa hajde, ali ne da zažmurimo što bi rekla Tamara, nego ajde da je čujemo. Ajde. Otrov si za žene, Đogani za nas. Bravo, ljudići, dragi, bravo, bravo. Đole, jel smemo da pričamo o godinama? Ma, smešno da ne. Koliko godina puniš za neki dan? Joj, 60. Ja i dalje ne mogu da verujem da ti puniš 60 godina. Poštovani gledalci, ovaj čovjek puni 60 godina. Iako ikada čujem da neko kaže da su 60. godine kada treba sve da se polako utišava, to nije tačno. Ti ni izgledom, ni energijom. Ja onako 45 plafon. Tebi. Da, da. Po Ajurvedi imam 45, jer čovjek načinom na koji živi, on zapravo štedi godine. Tako je. Sada ne pričam šta je Ajurveda. Znači, ispričaj, molite, mene to jako zanima. Ne. Zato što mene duga, zanima, jer se ja ne osjećam duga, duga, duga je, pa načinom života ti onda na neki način sabiraš godine. Znači, načinom života, kako živiš, kako se hraniš, šta sve radiš, onda ti zapravo možeš smanjiti sebi godine. Ja se osjećam kod da imam 30, ali stvarno. Čekaj, da čujemo kako se on hrani. Pa evo Vesna neka kaže kako Vesna, se hrani. Vesna, kako se hrani, Đole? On kad gleda one moje tamo, one, kako ti nazivaš to? Zrnevlje. Da. Jo, zove... ja ne bi. Ajde bolje ti, zato što ja... Ti hejtuješ njegovu hranu? Da. To je potpuno okej. Ujutru koštunjevo voće, znači badem, lešnik, orasi, onda bundevino seme, čija seme, sve te neke stvari koje ja imam u mojim teglama. Dobro, ali to nešto miksuješ ili seckaš? To sve miksujem i stavim recimo na to. Danas sam stavio kajsiju, breskvu i stavio sam trešnju, pošto trešnje sad imam. Dobro. I onda jedan grčki jogurt, to ne mali, onako to pomešam, pojedem to, to bude energija neverovatna i nemam nikakvu potrebu da jedem bilo šta drugo. Do dva, tri, možda još nešto. A šta jedeš posle? Pa, uglavnom, znaš kako, ja imam neku moju specifičnu ishranu, a to je, nisam od onih koji pazim preteranu u smislu da kao ono, ne jedeš meso i šta ti ja znam, nego ja recimo dva puta nedeljno jedem meso, dva puta jedem ribu, dva puta su voće i povrće onako pomešano i jedan dan recimo pokušavam da... Piješ vodu? Pa, recimo da bude neka dijeta, nije to dijete, nego da malo onako taj dan više ideš neko čišćenje. Toks. Toksikacija neka, da. Da. Tamara, a ti?
pošto te pohvali smo za izgled, jel tvoja hrana sad neko te sliči na Đoletu ili ne? Ne, ja jedem sve što mi se jede, nego mene je onako nešto dalje stres ili nešto. Ma ti si se zaljubila, devojko. Nazovimo stvari pravim imenom. Večeras je veče iskra. Ti si se zaljubila, ne znaš gde se nalaziš. I to je suština naše priče večerašnje. Što se na tebi i vidi, Tamara? Neću da te demantujem, ali neću ni da te priznam. Tako je, nemoj da me demantuješ, sve se vidi. Imala si nedavno i svoj prvi nastup nakon onoga što nećemo da spominjemo, a što se zove COVID. Tako je, bilo je fenomenalno. Jedva čekam, evo, sledeći vikend da se to nastavi. Ispratili smo kod tebe na Instagramu, to je bilo ovako puno. Jeste, stvarno je bilo puno i ja sam se iskreno i uplašila da neće biti ljudi, jer sam mislila da se i dalje u neku ruku plaše. Međutim, kad sam videla pun klub, ja sam se šokirala. Kao i ja. Ali ovaj, da. Popušteni slanca. Da, ja sam se šokirala. A kad se slikaš, jesi malo onako u zentu da ti, pošto si ti bolestan, evo, i sad si donio alkohol. Evo, ako će neko da se dezinfikuje. Da. Pa ne, da ti kažem jednu stvar. Ne, to traje jako kratko, tako da ne možemo dobiti virus tako ako stanemo pored nekog na minut. Ma kako ne može? Ma može, ljudi. Pa može, je. Pa može i Jelen da leti u crtanom filmu. Ne, ali stvarno može. Kad si otkud znaš, možda je negde... Ali zato se družiš sa proverenim ljudima, je li tako? Družiš se sa ljudima koje poznaš, znaš im higijenske navike. Ja se ne družim ovih dana. Ja se družim. Jel se vi družite? Jel se Đole, Vesna, se družite? Družim se, ali ja sam sve vreme imala neku svoju, ne znam, ja sam se ponašala isto, disciplinovano, udaljeno, polako, sa maskom, vodila sam računa. Mislim, ta lična higijena neka osnovna stvar koja je i pre, i to se podrazumeva, prati ruke i ostalo, unos vitamina u organizam, to je isto jako važno i to je to. Evo, Đole nam je sve objasnio, ali objasnio nam je i da je neke njegove, odnosno vaše pesme, radio Kobac. Kobac, Kon, to su ljudi sa kojima vi sarađujete... 125 godine, mislim. Jako dugo sarađujete. Ajde, volite se, svađate se, poštujete, kakvi ste? Nikada se nismo svađali, nikada. Kobac je moj najbolji prijatelj, drug, i sa Konom u posljednje vreme ne radimo, zato što Kon je otvorio svoj studio, ali kad se vidimo, on je uradio tekst Reality pre dve godine. Došao je u pomoć i napravio je tu pesmu. Kon je radio Tata treba da častiš tekst. Tata treba da častiš. To pesma je top. Pa da, on je, da. Sarađujemo sa njima, to su moji najbolji... Najbolji prijatelji, znam. Najbolji prijatelji, saradnici i nemam šta ružno da kažem. To je divno. A ja ću vas sad zamoliti da malo gledate u ekran, vas dvoje. Okej. Draga režio, ajmo. Veliki pozdrav za sve u studiju, za sve gledalce i za vaše goste. Pogotovo za ovoga velikog prijatelja, već skoro 30 godina, Đoleta Đoganija. Pa šta da kažem, onako naša saradnja je neprekidna, već maltene duplo punoletstvo. Od idemo na Mars pa do dana današnjeg, prolazili smo kroz razne faze, i pozitivne, i negativne, i smejali se, i svađali se. Očekat ću te kod kolima, preko balada, ženskih suza, svega je tu bilo. Znači, to je jedna toliko bogata saradnja, da ja hoću ovih dana čak i da mu predložim, možda smo mi najduža saradnja na Balkanu, 30 godina, pa neki rekord možda da se zabeleži, eto tako. Veliki pozdrav za sve vas, ljubim vas. Ćao. Pozdrav za moju ekipicu. Moj prvi pravi profesionalni aranžman je bio upravo sa grupom Đogani Fantastico. To je bilo sad već, mogu slobodno da kažem, daleke 94. godine. Radili smo na onom albumu na kome su Idemo na Mars i Hemija i svašta nešto, razne te pesme. Ja sam bio klinac, a Đole bio mlad. Ono što sam uvek voleo kod grupe Đogani i Fantastico kroz sve faze naše zajedničkog rada, naše saradnje, je ta posvećenost koju je na početku Đole, a kasnije i Vesna, su uvek imali posvećenost i fokus na to što se radi koji je bio izuzetan. Jedna vrednoća koja se ničim ne može, nikako ne može osporiti. To je jedna fokusiranost i jedna upravo to upornost da se dođe do najboljeg rešenja u
datom trenutku i često je umeo da nas ne pušta dok ne bude sasvim zadovoljan. Vesna, s druge strane, je zaista u stanju da ponavlja frazu nebrojeno puta dok ona ne bude zadovoljna. Čak i kad ja ili Kovac kažemo ne, ne, dobro je ovo, Vesna, ona kaže ne, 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 ajde još, ajde još, ajde još, ajde još. I mislim da je to, da je upravo ono, njihov rezultat dokaz svega toga. Znaš, nema što mnogo drugačije. Mora da se bude posvećen, vredan, pažljiv, uporan, a Đogani Fantastico ima sve od toga. Hvala, jo. Da, malo smo hteli da vas iznenadimo. Prošli put kad je Tamara bila gošća, njoj smo opustili Editu, koja je njena najbolja drugarica, a u ovoj emisiji smo odlučili da to budete vas dvoje. E, ja moram da kažem jednu stvar. Znam ja ono recitovanje. Aha. To je Kon tražio. Stvarno? Da. To je najlepša pesma na svetu. Žao mi je što večeras niste odlučili da je pevate. Mnogo mi je žao. Ali vidi, znači, melodija strofe je bila melodija. Ali meni pevački, naš pevač... Pevački izraz. Pa melodija je pevanja, melodija nije recitovanje. I ja sam bilo u fazonu, ja to ne mogu da izvedem nikako i nije... A kad se desi refren, onda se desi nešto wow. I Kon kaže, ajde ti meni malo da recituš. I ja ga ovako gledam i kažem, a ti mene zezaš, zafrkavaš, zato što ja smešno, čudno pričam. Ja sam jako rano, jako mlada devojka došla kod njih u plesnu školu i ja sam pokupila razne dijalekte od svojih drugarica i naglaske. Ja u nekim momentima izleti malo novosadski, neku stvar, neku reč razvučem i to sve. I onda sam bilo pozvano, ti mene, je li ovo neka skrivena kamera? Jer u to vreme su počele da budu te pop. Međutim, ne, oni su bili ozbiljni, bili su, Kon je baš onako bio, ja kažem, nema šanse, ja to ne znam. I ovako kako je sada mirno i divno pričao, on je mene ubedio da ja to, mislim, pokušaj, probaj, da izrecituješ. I ja krenem da recitujem, ali nije bilo to to. I onda krene Đole da se svađa sa mnom. Ali da se svađa sa mnom najstrašnije. I ja već vidim da ide to u nekom drugom pravcu, gotovo, raskid, nema više ništa. Sve se završava, nema ni pesme, zato što pesme, prvo ne mogu da otpevam melodiju, ne mogu čak ni da izrecitujem, mislim, ono, propao je termin, propala je pesma, a toliko imam neki lep osjećaj da će da bude lepa pesma. Sad mi tako, znate ono kad se suočite u toj gluvoj sobi sami sa sobom, ono kao, da. Pa zar, da li ja vredim, da li ja znam nešto lepo da uradim? Pa ko sam ja, pa šta sam ja, ono, znaš, još me oni hejtuju sa one druge strane, poznam, pa daj, brat, izrecituj to kako treba, mislim. Ne, ne, to znam, je, to, evo, Tamar, ja sam se složila da je to vaša najlepša pesma. To su njeni počeci, samo da ja objasnim situaciju. Ja sam hteo nju kao pravi reditelj da navučem na emociju koja treba da bude za pesmu Znam ja. Jer smo znali da je to jedna od najboljih pesama koja pesma, nam je došla. Da. I onda sam ja njoj sve, ono, najgore, da je spustim potpuno dole, da ona bude, znači, potpuno dva, bedak, da. Kraj. I ona kao kreće kući, ja kam, ajde još jednom samo ono neka krene, a meni i Kobac i Kon kaže, brate, pa nemoj to. Mislim, kao, uništio si, nemoj štatio, dalje, zgazio nemoj, si. Kao, ali nisu ukapirali još uvek, nisu mi potpuno znali šta ja to Zapravo radim. Zapravo oni su namigivali jedni drugima tamo. I onda kad je došla, kad je ona došla, ona prve, kad si krenula sa onim, kako teče? Kažu da si srećan sa njom. Kažu da si srećan sa njom. Ali ja sam stvarno u bedaku najstrašnijem. Ono. A mi se ježimo tamo i samo kažemo dobro, to je bio jedan take samo i kraj. Da, ali hoću da kažem da vas Kobac i Kon jako vole kad sam ih pozvala, kao i kada sam zvala Editu za Tamaru, odmah su pristali da snime, jer su to prava prijateljstva zapravo. To su moji najbolji prijatelji, najbolji drugari. Bez obzira što sa Konom u poslije vreme ne radim, ali evo recimo pre dve godine kad smo trebali da radimo ovaj reality, on je rad Sedeli smo tamo u kafiću, ono, za stare dane, ono, pa pili i pravili tekst i uživamo kad smo zajedno. Taj kreativni moment, izvini što te prekidam, kada se prave pesme, da bi jako dugo trajale, da bi bile uspošne, one imaju svoj početak, pa razredu, pa kraj u toku snimanja u studiju. Jasno. To je kreativno, to se stvara, mi pravimo takve gluposti, tako se zezamo, onda smišljamo scenariju za spot, lupetamo, od hiljadu ideja koje su grozne, zapravo od gluposti, jedna je ta koja je Koja je okosnica svega, jes. Koja je najvažnija i onda postane veliki hit. Jest.
Tako dođemo i do Instagrama. Instagram je nešto što je danas neminovnost. Da. Nekako, ako nemaš Instagram, nisi živ. Ako nemaš Instagram i ako ne deliš sa svima sve svoje, nekako je... Osim privatnog života. Osim privatnog života, onako selektivno, onda je onda nekako ne znaš šta se dešava, nisi u toku. Više ti ne treba ni televizija, ne treba ti ni novine. I onda ste i Tamara odlično iskoristila da snimiš pesmu. Da snimiš pesmu. Koja se zove Instagram. Nova sada pesma. Da. Pa nova izašla je pre godinu dana. Da, ali je, ona ima već ozbiljne milione. Pa ima dosta. Dobro je prošla i vidim da se sluša i dan danas. Čak se i svira, čak i skidaju bendovi. Jer malo je onako drugačiji je ritam. Onako rock narodnjak. Nije čist narodnjak. Narodnjački je otpevano, ali je generalno muzika odrađena kao rock. E sad, mi smo tebi prošli put pustili Anitu i sad smo planirali da poslove, ali aj draga režija da vidimo sada, da vidimo Tamaru, kako je to bilo kad je ona došla na audiciju za Zvezde Grand? Jo, dakle ti to? Tamara Milutinović, Beograd 20 miliona. Dobar dan svima. Zdravo Tamara, dugo se nismo videli na ovoj sceni. Pa ima jedna, 3 godine, sigurno. Da. Hoćeš kuća, ajde poželjala, može, a? Može. Joj Bože, kakav je to bio falš. Sve je falš, ljudi. Ali čekaj, šta to znači sad falš? Pa ne, ali šta znači, ti si došla i bila je, ja sam bila tada na toj audiciji, bila je vidna tvoja trema. Ali je Saša odmah rekao, ona je već dolazila, ona je neviđeni talent, ona će biti zvezda. Znaš zašto, Vesna, ja sam se takmičila 3 ili 4 godine pre toga i nekako sam osjećala taj teret, jer sam se pripremala, zaista sam se te 3 godine pripremala za tu scenu i nisam pošto poto htela da se prijavim, jer nisam bila spremna. I onda sam se tada spremila i došla sam i shvatila sam da ja nemam hrabrosti za to. Ja ne mogu, tu je bilo milion ljudi, žirio, ne znam ko je sebi. Ja sam se toliko uspaničila, sam se ovako tresla, mene tata polivo vodom pre nego što sam izašla na scenu. Ali dobro, snašla sam se, eto, prošla sam i došla do finala. Ja sećam, Saša je tada rekao kao bit će ona zvezda, njoj samo treba pesma, što zapravo i jeste. Ajmo sad da čujemo Instagram, da uživamo. Može, naravno. Instagram i Tamara Milutinović. Stiže poruka, lutko, dobar dan. Da li da pravim se, da se ne sećam? Reći ću ti hej, ne znam ko si ti. Ne poznat mi broj, sliku ne vidim. Daj mi Instagram, pa da razmislim. Oči kažu zgodan si sladak, srce moje kaže da si to. Šta će tebi takav, lagat će i varat će non stop. A ti...
E hvala. Tako, mi smo danas na našoj Instagram stranici Halo Halo TV Show, izvinite, počela sam da mucam. Ja kad god spomenem Halo Halo TV Show, ja poludim. rekli da ste vi gosti, najavili vaše gostovanje i onda su stigla pitanja. Tamara, tebe svi prose, posle ću ti čitati pitanja. Pitanja za Ćemo, Vanda jedna kaže, kad si ponovo u Mintu, se tako zove ta diskoteka da, gde si bio, hoćeš li da me uhapsiš? To pretpostavljam da je povodom tvoje pesme. Pa ja nisam Banda, policajac, dođi, ali dođi ako mi, neko pa... se nudi, nije problem, da. Jel? Jel imaš možda neke... Što se tiče Minta, pa imamo neke datume sad, baš za koji vikend, mislim petak neki, ali danas sam baš komunicirao sa ljudima iz kluba, ne znaju, sutra zaseda taj štab njihov, da, i možda će poštiti mere za ulazak ljudi iz Srbije, Bosne i Crne Gore. Tako da možda neće ni raditi klub, ali svakako... Potom biće dobar. Mint objavljuje na Instagramu, i ja objavljam na Instagramu, tako da... Evo, a što se tiče hapšenja, mi imamo jednu sobu za razgovore i za stage-a, tako da tu objavljamo sve razgovore. Pretpostavljam da voli tvoju, mogli bi da čujemo posle da hapse me, samo da postavim Đoletu pitanje. Mm-hmm. Za Vesnu i Đoleta, kada će nova pesma i hoće li biti koncerta u Banja Luci? Ne znam što u Banja Luci, izgleda da vas vole tamo baš. Da, mi smo bili u Banja Luci, ja mislim, dosta godine, je li tako? Poslednji put smo u Banja Luci bili. Aha, možda je to zbog toga? Ne, nije zbog toga. Veliki pozdrav koje, za gledateljku. Sa prvim albumom, kad se Đole razveo, sa prvim albumom mi smo... Zezate. Da, mi smo bili u Banja Luci. Slušaj, gostovali smo u nekoj emisiji. Dobro. Gde je nedeljni ručak... popodne tipa i onda se javljaju gledaoci. I javi se jedna gospođa. I mene nagradi onoliko. Šta pričaš? Onoliko. Da se voditeljka, tako, voditelj, se sećaš toga? To je bila Banja Luka. Čekaj. Seća se, znači žena što zna da se seti. To niko ne može da. Da, ali ne, slušajte, znači to je bilo kada su se oni razvodili, pa malo posle toga, znači on je počeo sa mnom promociju prvog albuma, mi putujemo po... Aha, ona je tebe negde označila kao krivca, jeli? Jeste, i ona mene uživo u emisiji, nedeljni ručak popodne, ja seckam krastavci za rusku salatu, ona mene nagradi žena... A voditeljka? Ne, gledateljka. Gledateljka. A voditeljka šta radi? A voditeljka crveni, ljubičasto plavo. Znači, što ne sve prekine, što ne kaže? Ne može prekinula. A nije, ona... dobro je za gledanost, veruj mi da može. Dobro je za gledanost. U tom momentu to bila preteča, to je bilo pre 20 godina. Aha, dobro, da. Ali i tad je bilo dobro za gledanost. Ali veruj mi, znači u tom momentu žena voditeljka se izvinjava, oni su sve to zaustavili, prekinuli. Mislim, mene, bili je grupa Twins, ona mala Ena što je pevala sa Anijem i sa Natalijom i Đole i ja. Vidi Đole što se smeška, njemu lepo. A meni uopšte nije bilo... Ne razumijem pojentu, zašto odgovara ovako? Aha, pa zato niste bili u Banja Luci. Ali čekaj. Zašto niste bili, reci sada.
Ali Vesna mora da ispriča sve to. Dugačka emisija, pazi, voditeljka oduševljena. I onda smo otišli iz Banja Luke, onako kao pokisli miševi, barem ja. Nije mi uopšte bilo prijatno. Voditeljka koja nas je pozvala, ona se izvinjavala. Stvarno je neprijatno. Pozoveš goste u emisiju. Jasno, pa i dobro. I gledaoci se jave i izgrde. I priznaj da si ti krivac što niste išli u Banja Luku. I onda ne. Zavrti se nama kao Baba Roga, prvi album. I posle nekoliko meseci nas zovu organizatori u Banja Luku, u Borik salu na dodelu nagrada. I mi nekako, eto, prihvatimo da dođemo. To nam je nešto, da kažem, bilo, ali stvarno bilo usput. Se sećaš? Zovu ljudi, znaš, da sada ponovo, a ona kao, pa da idemo opet, pa mene će opet tamo neko da... Reku, ma idemo, sad je super, ono, slobodno ubrzaj malo, znaš. I kad smo došli u Borik, znači, grmelo je. Bilo grmelo. Super. I ona, ja, od super, Banja Luka, divno, super, i tako to. Eto. Kao, kad je voditelj, kako može brzo? Za malo da zamrzi Banja Luka. Ne, voditelj kad je rekao, sada, grupa, dance grupa godine, vi svi znate pesmu, kao. I kad je krenula hala da peva, kao. Znači, ja stojim, treba da se popne. Ona se trese i iduje suze, mislim, dobro. Znači, vreme je za koncert u Banja Luci, to je suština priča. Da. Dobro, sigurno. I vreme je za koncert. Eto, moga si to... Nije, pa lepo je zanimljivo, recimo, ovo je... Ne, ja, ovo je super. Super je ovo ispričala, zato što ja, recimo, nisam znala. Ja ne, ona, inače, kad počne priču, treba da kaže nešto što se desilo oko dva, pola, tri, otišla po malu. Nema veze. Ona krene sa tim ujutru. I ja kad sam ustala ujutru, sretem komšiju tamo na liftu i krene, brate, čekaj malo. Nemoj Vesnu da mi diraš. Vesna voli da priča. Tamara Lepoto. I bolje da priča. Nancy Montenegro, pretpostavljam, pošto je MN, kaže Tamara Lepoto, a ti Vesna nikada ostariti nećeš. Možda ste mislili na mene, što bi bilo divno. Što bi bilo i divno, tako je. A da vidimo, imamo još... ja koristim telefon u emisiji samo zbog Halo Halo TV Showa i Grand televizije Instagram, zato slobodno nam pišite. Pozdrav za sve u studiju, super ste, sve najlepše u daljem radu, kaže Bojana Boksiko 18, puno vas voli, Tamara dive se tom izgledu, a jedna Slađana pita da li će biti možda duet sa Kaćom Grujić ili Editom? Pa za sada, eto, nismo razmišljali o tome jer nismo našle adekvatnu pesmu, ali zašto da ne? Ako dođemo do pesme, apsolutno. Dobro. Hoćemo li da Vandi onda uslišimo želju pa da čujemo, da hapse me makar u pesmi dok ti ne odeš u Zagreb i uhapsiš je lično? Draga Vanda, samo za vas. Izvoli. Stalo, prodajem dušu i ovo života malo. Što je ostalo? Još malo pa nestalo, nije joj žao. I ove suze stavite njoj na savest. Nek joj se vrate za pogaženi zave. I neka sramljuje kad za mene čuje, da hapse me svako veče, da nad glavom nemam krov i da šankeri me leče, da sam ponos istao i da plaćam da me vole, što stopiraju. Takve žene manje bole kada drugog biraju. Nije joj žao što me još malo pa nestalo. Thank you.
se dalo. Bog mi je svedok da ljubav sam platio glavo. Sebe izdao. Pred noge joj pao, mi je žao. I ove suze stavite njoj na savest. Nek joj se vrate. Za Boga ženi zave. I neka sramljuje kad za mene čuje da hapse me svako veče, da nad glavom nemam krov i da šankeri me leče, da sam ponos izdao i da plaćam da me vole, da me što stopiraju. Takve žene manje vole kada drugog biraju. Nije joj žao što me još malo pa nestalo. Boga mi je Vanda. Hvala. U pravu. Ali, hoćeš da kažeš ko je glavni glumac u ove pesme u tvom spotu? Jao, pa da. Glavni glumac u spotu ove pesme je moj friend Momčilo Moca. To je moj pas. Jao, Moca. Divni Bišon Moca je bio glavni glumac u spotu, i tako je. Bio je jako, jako dobar i pažljiv. I ja zato i volim tvoju ovu pesmu, samo da znaš. A Vanda je voli iz nekih drugih razloga i poštujemo zbog toga. Vreme je da ubrzamo. Hoćemo para na paru odmah posle ovakve balade, da malo džuskamo i da uživamo. Ajmo, Jaša. Ajmo, Đole i Vesna, para na paru. Volim tu pesmu. Nam je poljubce da brojimo. Polazi nam sve od ruke, puni spoko brod. Samo mi za sreću znamo tajni kod. Skupo vreme meni, zlatni Rolex moj, a najskuplje što imam to je osmeh tvoj. Sa tobom živim svoje svoje, tako ljubav doživeti neće.
Bravo, Đole, toliko si ti iskusan kada biraš pesme da je ovo neverovatno. Tako znaš da izabereš pesmu koja pomeri i kuk iz ruka, ali i ruku. Da, da, ovo je jedna namenska pesma, iskreno, zato što sa pesmom Hej Tugo Moja smo mi nekako ušli u jedan potpuno drugačiji milje. Nismo znali da će tako dobro da prođe, međutim, onda su počeli da nas zovu i na svadbe. Da, ne, ovo mi je pandam za Vadi, Vadi, Pare, a ovo je kao neka modernija verzija Vadi, Vadi, Pare. Jeste, jeste, pa tata treba da častiš je pandam Rodio se si! Tata treba da častiš je meni na to pesmu. Da, da, da. Uvijek sam ja nešto radio pandam na nešto i da održimo taj Balkan beat, ali moderniji. Bravo. Ajmo sad da vidimo našu, znate da imamo top listu. E, ovako ste vi odlučili da ovako izgleda ovo nedeljna top lista. Predlog broj 1 je drugo mesto sa prošlo nedeljne top liste. Katarina Živković i pesma Ne javljajte. Ne javljajte više gde je to. To je bila Katarina Živkovića, kao predlog broj 2 je Teodora Džehverović i pesma Gasolina. Počne da palim gasolina, baš loži me brzina, na gasna sam mina, brzo eksplodiram. Da shvati me, stigne i prati me. Predlog broj 3 je Edita Radinović i Opasno me radi. Edita je carica. Slobodno me rani, to sam i zaslužila. Mojim suzama se hrani, kad sam ti bi srce zdrobila. A tebe je sada reda, slomiš me na delove. Samo budi me, ne odlazi, molim te. Nije opasno me radi, nego slobodno me rani, moja greška. Predlog broj 4 je Valentino i Opasna si. O, pa, o, curice, ostaćemo, o, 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 kod kućice, bez nanogice, o, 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 opasna si, kad smo sami u izolaciji. Predlog broj 5 je Ivan Milinković i nova pesma Ti i ja stranci. Odavno snovi nisu nam jedno, prerano nestala ljubav u nama. Na istom jastuku mi noća zajedno, ja spavam sam, ti spavaš sama. E, to je bilo 5 predloga za ovo nedeljni hit nedelje Halo Halo TV Show. Zapratite, glasajte i mi ćemo sledeće nedelje proglasiti hit nedelje, kao što ćemo to učiniti i na kraju ove emisije, kada je reč o ovo nedeljnom hitu nedelje. Ali sam se nalupala za 10, ali razumeli ste me. Zapratite Halo Halo TV Show i glasajte za vaš omiljeni predlog. Tamara, pitaju te koja je tvoja omiljena narodna pesma? Valjda im deluješ kao pevačica koja ne peva narodnu muziku. Ima ih više, ne bih sad... Ali ko je ta pesma na koju ti pet ujutro ono kažeš sedite ovde, uzmite mikrofon, pevajte mi, evo, dajem sve što imam? Ili ćeš da nam otpevaš prvo najveći hit u prošloj godini, pa da razmisliš pa da mi kažeš, jel može tako? Znam koja je pesma, ali ajde posle moja, jel može? Ajde, hajde da zažmurimo, kažu da je ubedljivo najveći hit u prošloj godini, Tamara Milutinović. Hvala. Zažmurimo, usne na usne stavimo, zašto da islanjamo, kad isto sanjamo? Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo, ludilo da glumimo, kad
će svi, trebaš pod hitno. Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo, zašto da islanjamo, kad isto sanjamo. Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo, ludilo da glumimo, kad to ne umemo. Isto sanjamo, bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo, ludilo da glumimo. Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo, zašto da islanjamo, kad isto sanjamo. Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo, ludilo da glumimo, kad to ne umemo. Bravo, bravo, bravo. Jel se vas troje slažete da je ovo u prošle godini bio veliki, jeste, veliki hit? Jeste, jeste, ogroman hit. Da. Jel pevaš veco na svojim nastupima možda? Da, da, da. Pevaš? Da, da, da. Bravo. Jel ti drago, Tamara, kad čuješ ovako da kolege pevaju pesmu na, na svojim nastupima? Pa ja sam se prvo, dosta vremena mi je trebalo da se priviknem na to, da je ova pesma stvarno apsolutno bilo u svakom repertuaru. A sad sam se već nekako i navikla. Sad ti već lepo. Sad ti već lepo. Sad sam se već nekako i navikla. A koje je ta pesma? Sad mi još dve. Da. Sad mi, pa ne mora dve, jedna. Dosta mi je jedna ovakva. Pa valjda će ova nova, koja će biti za desetak dana, biti ta nova. Pa evo, ne znam, ljudi koji su je čuli stvarno kažu da, da, da ima nešto u njoj. Da ima taj neki keči kao hajde da zažmurimo. Jel Saško Nikolić i Milan, jel jeste, oni? Naravno, pa onda jeste, sigurno. Naravno, to je, to je, to je tandem, ovaj, što se kaže, tandem snova. Tako ne da, menjaš ih kao Đole Kopca. Ne, pa to je mnogo lepo kada se saradnici ne menjuju, ovaj, ni ja ne menjam saradnike uopšte. Pa da, ovaj, nekako to osjećaš. Pa da, da. Osjećate jedni drugi. Ti ne menjaš ni prijatelje. Milena Čeranić, ti ste prijatelji 100 godina. Tako, skoro, ovaj, smo, ne skoro, nego pre ovog što ne pominjemo. Ovaj, bili smo kod mog menadžera, to je našeg zajedničkog menadžera u restoranu i u restoranu Doli Beli, ja častim svoje goste, koleginica, lepo pozdravljamo te. Koleginica Čekićka je došla i sad, ja sam kasnije nešto stigao, svi smo tu za istim stolom i on kaže, kako vas dvoje tako funkcionišete? Ja kaže, otkako znam da postojite, vi ste drugari. Pa nije da se mi sad ni ne posvađamo, nije to, ovaj, mora i da se, ali nisu to svađe, to su prepirke. E, ali Milena, čekaj, ali Milena je tvoj javni prijatelj koga svi znaju, ali postoje neki ljudi koji tebe puno vole, a ljudi ih ne znaju. Ti si verovatno nešto tu iskopala, jel? E, sad ću da vidiš ko te voli. Ovo ne očekuješ. Ajmo, draga režija, da vidimo ko sve voli našeg Ćemana. Kad neko kaže Ćem si, šta meni prvo padne na pamet? Shopping. Ti objasni zašto. A druga stvar su patike. Mislim da ne postoji osoba koja ima više pari patika od tebe. Imaš jedna, evo i ovde kod mene. Ćao Ćemsi, verujem da nas ne očekuješ, pa samim tim i da je iznenađenje uspelo. Ovom prilikom želala bih da ti kažem prvo da nam mnogo nedostaješ, a zatim da ti zahvalim što si uvek uz nas, čak i onda kada smo miljama daleko. Imam svega par minuta, tako da ću izdvojiti samo ono najvažnije, a to je da si ti prvenstveno dobar čovek, a zatim dobar prijatelj, uvek tu da učiniš, ne očekujući ništa za uzvrat, što je velika retkost danas. Što si tako, obožavam što si tako pozitivan, spontan, prirodan i šta da ti kažem, očekujemo te i nadam se da se vidimo uskoro. Šaljemo ti puno poljubaca. Ćao Ćemo, a veliki pozdrav za tebe od nas iz Čikaga. A vidim da si ponovo počeo da radiš, jako mi je drago. Želim da nastaviš da praviš najbolju atmosferu u čitavom regionu kao što to i uvijek radiš. Znam da si veoma vrijedan, a samo tako nastavi i veliki pozdrav.
Ćao, Čemsi! Veliki pozdrav za najvećeg profesionalca, velikog prijatelja i velikog čoveka. Puno te volimo i pozdravljamo i uvek ostani takav kakav jesi, otvoren, bez lake na jeziku, iskren, najbolji. Ćao, Čemo, ja ću uvek da se sećam kad si ti igrao se sa mnom i šalio se sa mnom kad sam bio mali. Ćao, volim te. Kaži Stella, bye bye. Mua. Nije pravi dan za snimanje jer sam totalno umoran, ali nema veze, za mog brata Čemsija napravit ćemo izuzetak danas. Oni koji ga ne znaju, ne znam šta misle o njemu, ali mi koji ga poštujemo, cenimo, volimo, znamo kakav je on čovek, koliki je to prijatelj, kakav je drugar, kakav je to brat. Dobar je koliko je težak, a nije uopšte lak. Što se tiče njegovog pevanja, mislim da tu ne treba ništa da komentarišemo. Godine iskustva pokazuju kako je on dobar pevač. Želim da pozdravim sve gledalce, takođe vas u studiju, uživajte, ćao se. Good morning, beautiful Halkidiki is always waiting for you. Have a nice time, wherever you are. I'll send you all my love to you and all my love to Belgrade itself. Da? Pa da si normalna, rasplakala si. Ovo je veliko iznenađenje. Ovo su tvoji prijatelji širom sveta. Hteli smo malo da te iznenadimo. Luka, hvala ti do neba što si mi pomogao da sve ovo učinimo. Pravi si, pravca ti brat i drug, volim te puno. Pomogao mi je, ali nisam htela da zovem Milenu, nisam htela da zovem Nenu, jer to svi očekuju. Pa smo onda Luka i ja smislili da te zovemo prijatelje sa kojima se družiš. Ove ljude, to su moji prijatelji i stvarno sam srećan što ih imam. Počeli ste sa Ljiljom, mojom drugaricom iz Čikaga, koju tako maltretiram kada nisam u Americi da mi kupuje što šta. Onda i Jelena sa njenim sinom koji ima možda 6 meseci i tako. Pa ste i Jovana, mog drugara, koji je jedan od direktora u HM-u za Srbiju i ovaj deo Balkana. I na kraju, Stefanos, moj prijatelj... Iz Grčke, malo da nam pošalje more, pošto ko zna da li ćemo vidjeti ove godine more. 4 puta za redom preplivao sa Sitonije do Kasandre. Stvarno? Da, tu deonicu, od Neos Marmara sada. On inače radi u policiji, Grčkoj, tamo je, mislim da je jedan od tih vodećih... za pograničnu policiju Severne Grčke i eto tako. Baš ste me prijatno iznenadili i malo rasplakali. Da, baš sam ovako srećen. Ajmo da čujemo onda široko. Da nam sad imamo pevaš. O, sad odmah. Pa moraš ćemo, nema tu da te cepaju emocije. Široko i Ćemin. Da ti sa mnom nije lako, kažem, kažem, da od uvek živim tako. Jer ja dobro znam, dobro znam, dobro znam, šta je pravi kod. A ti dobro znaš kako je. Kad voli idiot široko, žestoko, sve što mi bivi oko. Na pola, ja ne znam, da živim život svoj. Široko, žestoko, pa dokle bude moglo, prestati neću da sam sto put tvoj. Tebi, tebi, da se menjam sad je bitno. Meni, meni, to i nije tako hitno. Jer ja dobro znam, dobro znam, dobro znam, šta je pravi kod. A ti dobro znaš kako je. Kad voli idiot široko, žestoko,
žestoko, sve što mi bivi oko na pola, ja ne znam da živim život svoj. Široko, žestoko, pa dokle bude moglo, prestati neću da sam sto. Žestoko, sve što mi vidi oko na pola, ja ne znam da živim život svoj. Široko, žestoko, pa dokle bude moglo, prestati neću da sam sto put tvoj. Široko, žestoko, sve što mi vidi oko na pola, ja ne znam da živim život svoj. Široko, žestoko, pa dokle bude mogo, prestati neću da sam sto put tvoj. Bravo Ćemane, bravo, bravo. Vidiš kako kod nas sve brzo, nema vremena da se plače za emocije. Ja sam još pod utiskom majke. Ja verujem, ja verujem. To je, i to je baš, baš lepo. Ovakav sadržaj, ovo ja nisam vidio ranije i baš onako izgleda mnogo lepo, emotivno. I nekako izgleda jako iskreno. Yes. To mi se dopada. Ne izgleda zaista iskreno. Pa izgleda iskreno. Mislim, to jeste iskreno, ali kažem, izgleda onako... Vi ne znate kako to izgleda kada Dragan i ja pripremamo emisiju i kada zovemo vaše prijatelje. Recimo, kad smo pozvali Editu, javnim ličnostima uglavnom nije do snimanja i do slikanja. I uvek to mora da bude, znamo mi žene, i kosa i šminka. Ali kad smo rekli da želimo da obradujemo Tamaru, ona je to odmah bez razmišljanja odmah snimila. Kad smo sad pozvali Kopca i Kona takođe. Onda s druge strane, ljudi koji nisu javne ličnosti obično imaju malo od kamere, pa joj, kako ćemo. Ali tada se vidi da vas ljudi zaista vole. U ovim emisijama su se ljudi mirili. Mi smo zvali prijatelje koji nisu u kontaktu, pa su se tako i pomirili. Baš lepo izgleda. Baš da je lepo, jeste. Baš ja je da čekam da ovo okačim. Da se čuješ sa njima, da. Da okačim na Instagram i baš onako ponosno da ih sve tagujem. Eto. Jeste, mi to već radimo na našem Halo Halo TV show, ali pre svega toga ostali smo dužni da čujemo još Zajmi Zajmi. Zajmi, zajmi. Ko bira naslove za vaše pesme? Đole. Pa ja mislim da Đole bira, jer mi je on tako kreativan, sam je kreativan. Pa svi zajedno, ja to gledam da to bude ono da ljudima ostane u ušima, jer nekad je bitno da se pesma prepozna odmah u istom momentu, da ne bude baš klasična, onako, klasično neko ime, nego baš da bude... Da bude to. Da. Ajmo da čujemo. Ajde da čujemo, pa lako, polako se približavamo kraju emisije, pa da vidimo šta ćete novo, da nam kažete gde ćete. Mesec dana razmišljam o njoj, o nama. Već mesec dana diže se prašina sama. Fali mi toplina tvoja, a još uvek maštam da si opet moja. Menadžeri zovu me, a ja ne želim nigde bez tebe. Od uvek sanjao sam da si tu. Hoću samo tebe, ljubavi, ne želim nju. Šta? Daj mi da te zajmim. Svaka mi smeta, ko je s tobom šeta. Sa mnom osvani, menadžeri zovu me.
ja ne želim nigde bez tebe. Od uvek sanjao sam da si tu, hoću samo tebe, ljubavi ne želim nju. Daj mi, daj mi da te zajmim, svaka mi sveta ko je s tobom šeta. Daj mi, daj mi da te zajmim, ajmo tko nekad na četiri strane sveta. Meni, meni, meni trebaš ti, samo, samo, samo dođi mi. Da me, da me, da me poljubiš usred ponoći. Mesec dana razmišljam o njoj, o nama. Mesec dana diže se prašina sama. Meni, meni, meni trebaš ti. Meni, meni, meni trebaš ti. Da me, da me, da me poljubiš. Bravo, bravo, bravo. Nema, to je taj Đugani koji ja volim. E sad, pošto polako onako idemo ka kraju emisije, nismo još, treba da najavimo i reklame, imamo i neke novitete, stiže nam Evolution Band i svašta nešto. Ja moram da vas pitam kakvi su planovi. Mnogo toga ne zavisi od vas, ali mnogo toga i zavisi od vas. Morate biti spremni, morate imati nove pesme, mora film da se izrežira, da se završi. Gotov je film. Jel gotov? Gotov je, da. Završili smo posle 5 godina dokumentarni film. To je stvarno blao, ali kad ljudi budu videli kakve ti snimke imaš i kakve fotografije, baš ti unesu. To je stvarno nešto, mi smo prezadovoljni. Sada radimo, znači, dizajn tona, muzike, da to bude sad izbalansirano, jer smo imali u suštini malo problema, jer sam ja pre 5 godina snimao neki ton i to je sad mnogo drugačije u 32 bita, da sad ne spominjem problem oko toga, ali u suštini sad je sve s njim završeno i sve tako, okay. Jel sada idemo... Idem da vidimo ko će da otkupi prava na film i da emituje, jeli? Pa, znaš kako, mi smo napravili plan da prvo idem na festivale. Jer dobro, film je toliko ozbiljan, toliko dobar. Koliko da će traje? Mnogi da se oduševe, pa negde oko sat i po. Oko sat i po i bit će fenomenalno. Dokumentarac. Ozbiljan dokumentarac koji priča o svemu, svačemu i da sad ne otkrivam, bit će mnogo dobro. Dobro, a pesme nove? A nove pesme imaju jednu fenomenalnu baladu, samo to mogu da najavim, to sam onako siguran. Hoću plakati, to mi reci samo. Sigurno ćeš plakati. Ali sigurno, znači sigurno. Hoćete da pustite posle emisije? Garantujem da će da plačeš. Dogovoreno. Eto, to je dobro. Evo, plakaću u živu u emisiju. U kolima, da. U kolima, kod kolima. Sad ste mi rekao, čekaj me kod kolima. Čekamo se kod kolima. Kod kolima, jeste. Krećete u prvi razred, završili ste sad 7, idete u 8. Tako je. Tu je sve u redu. Sve je divno, sve je u redu. Meni je žao samo nas roditelje koji zbog ove cijele situacije postajemo babaroge. Ja stvarno nisam učila školu da budem prosvetni radnik, a moram time da se bavim sada i ne samo ja, nego svi. Mama je mama, nema tu... Tako da šaljem pozitivnu energiju prvo sebi i naravno svima vama širom sveta, nek nam je Bog u pomoći. Imamo odgovornosti i uživajmo u tome, to se tako kaže. Uživam, ali samo da smo svi onako strpljivi i da smo strpljivi. I zdravi. I zdravi i da nam deca budu dobro. Eto, tako to je, samo da smo strpljivi i zdravi. To nisu spomenuli. Može se, znači bez toga. Sve se može kad se hoće. Treba tu ćemo i Đole da napravi, oni su genijalci. Tako je, pesma, ako ti se svidi, može. Paži. Kod kolima ćemo to, sada pričamo s Tamarom. Taco, najavili smo nova pesma, kad je otprilike, kada očekujemo? Nova pesma, pa eto, samo još spot da uradimo. Gotovo, nova pesma je gotova. Hoćeš izaći zajedno sa spotom, nećeš pre toga. Neću bez spota. Jel obećavate da ćete svi da šerujete Tamarinu novu pesmu? Hoćemo i Bela, ja sam prošla, ja svaki puta šerujem. Uzme svi na pošaljem, tizer i nikak problem. Šalješ tizer i svi šerujemo. Može da govorimo. Šerovat ćemo i mi na televiziji, ti si naše dete, ovo je tvoja kuća. Mogu i premijerno da upevam deo pesme. Možeš? Pa šta čekaj? Pa hajde! Dođi ko nekada u 15 do 2. Dosta. Pa tamo smo krenuli. Ja tamo da uživam i on, ali to je to, daš malo pa se povučeš. Dobro, jel ti na Instagramu, to ti nisam pitala, ali uvek
vodiš računa o tome kako se slikaš, uvijek imaš neke super odevne kombinacije. Jel te zanima moda u tom smislu? Iskreno da ti kažem, nešto se u posljednje vreme i ne slikam. Zato što si se zaljubila, ne znaš gde si. Nije tačno. To je baš tako, da. Ali izbacim sliku jednom u 10-15 dana. Baš sam izgubila ono kontinuitet. Moram se malo vratiti, ali... Baš sam se zaljubila. Zbog onog što ne pominje. Zbog onog, da. Nije, to je tako, kad se čovjek zaljubi, onda mu Instagram nije više toliko bitan. Ja mislim da je to sve zbog korone, nemoj da me... Dobro. Ispala si. Jel najavljujemo neko gostovanje? Gostovanje je u subotu u Bosni... Klub Miami, ne znam u kom gradu. Dobro, stavit ćeš najavu na svoj Instagram. Znaš, kad mi krenemo za vikend, Đole i ja, i pitaju mene moje drugarice, kao, ti radiš, kao da ideš sad, ja kažem, ne. Isto kao sad ti, ne znam. Ne znam u koji je grad. Nekad ne znam u kojoj sam državi, kad se ja na telefon, evo me u Nemačkoj, u stvari sam u Austriji ili negde, da. Čem si, ti? Ja sam subotu u Mladenovcu, tako da... A nova pesma? A nova pesma, pa evo sad, vidiš, ništa nije slučajno. Aha, već se dogovarate pa ćete kod kolima. Pa dogovaramo svima na grčka pesma i nikako da nađem ko je odgovarajući za tu pesmu. Tako je. Dobro je. Tri godine je kupio. Dobro je. Evo, možda se to i desi, šalim se, malo, ne šalim se, možda se to i desi, mislim, dueti se ne planiraju, nego se dese. Ali ja sam svako večer kod Dejana Kostića u studiju i maltretiram ga, i tako mu govorim za razne njegove pesmetine koje pravi da to ništa ne valja, jer se to meni ne sviđa. Pozdravi ga puno, a osim toga Dejan i divno i pe. A sve hitovi kolege kupuju i hitovi, ali džaba kad se ja ne pronalazim, šta ću? Puno ga pozdravi i Dejan savršeno i peva. Deki je izuzetan profesionalac i znaš ono, ja ne volim da puno pričamo o saradnicima, jer je to postala priča, ono kliše, pa moj prijatelj, pa to naravno da je prijatelj, jer ne bismo sarađivali da nemamo te pozitivne vibracije, ali on je stvarno izuzetan čovjek. Evo sad ću da vam ispričam kratko kako se desilo sa pesmom Veži se polećemo. Ja tad nisam imao banke u džepu, a ide Pink Festival. 2015. Ja ne poznam čoveka, poznam tekstopisca i kažem šalji demo snimak. Hoću na festival. To je to. Nisam, nije bilo baš bez banke, ali neki krizan period. Što se dešavalo, sigurno sam... Tvoje bez banke, neko od toga živi 3 meseca. Pa dobro sad. I ja odem u studio, pesma mi se svidala i ja kažem, ako ne idem sa vašom pesmom na festival, ja ne idem na festival, a ja moram da idem na festival. Znaš ovo kako je... I kako, šta je sve rekao? Ali ima jedan problem. Kakav problem? Ja ne mogu da vam dam novac, Deki tad nije imao studio svoj, ja kažem, ali ja ne mogu da vam dam novac ni za troškove studija. Jer 1 euro ako vam dam, ja ću da budem u problemu. I naravno, Vuksan Bilanović, tekstopisac, je tada rekao, dobro, čem si ti i ja smo sarađivali, sledeći put, sad će, pričat ću ja sa Dekijem, Deki je tu i Deki koji izgovara, prvi put me čovjek vidi, kažem, nema šta da pričamo. Kad dolaziš da pevaš? Jer posle takvih reči treba da odem kod nekog 10. Tako je, ne treba. I ovo je neka bude poruka, čuvajte i negujte svoje prijatelje. Ljudi, hvala vam do neba. Hvala vam do neba što ste bili moji gosti. Nadam se da vam je bilo lepo, meni je bilo uživancija. I da vas slušam i da pričam s vama. I prijatno se nas iznenadila i razveselila i rastužila. Dobro, sve pomalo, mora malo, sve pomalo. Hvala vam, očekujem vas od septembra sa novim pesmama, novim spotovima, novim pričama, da pričamo o hitovima, o uspehu filma i o tome da smo svi zdravi i da je sve radi i da je svaki vikend pun. Eto. Hvala vam puno. Hvala ti puno. A mi, poštovani gledalci, idemo na kratke reklame, a onda za vas u studiju naš sjajan Evolution Band. Je brod od papira koji rekom plovi, pokvasi se pa potone, a sa njim i snovi. Još postanu tvoje stvari sve, na brodolom naš me podsete. Vojnik posle rata nauči da voli, posle kiše sunce sja. Nevernik se nekad dragom Bogu moli, a šta ću posle tebe ja. Lutalica
se vrati kući i slepne kad progleda. Pijan se otrezni, bez kućnih se skući, a šta ću posle tebe ja? Smo jaki bili, najjači na svetu, ali mi smo odigrali sve na svoju štetu. Još postanu tvoje stvari sve, na brodolom naš me podsete. Vojnik posle rata nauči da voli, posle kiše sunce sja. Nevernik se nekad dragom Bogu moli, a šta ću posle tebe ja? Lutalica luta, pa se vrati kući i slep nekad progleda. Pijan se otrezni, bez kućnih se skući, a šta ću posle tebe ja? Šta ću posle tebe ja? E, jeste, bravo, bravo, bravo. Ovo su moji dobri drugari, stari poznati drugari, izvoli mikrofon, Evolution Band i pesma koju promovišu premijerno, ali tako, večeras, tako u emisiji je. Halo, halo. Zdravo, nismo se videli, tako i sa mojim velikim zadovoljstvom. Nismo se videli 100 godina. Kad ste bili, pa niste bili godinu dana, je li tako? Godinu dana, tako je, od pesme Loša sećanja, koja je bila u mom izvođenju, pa tako eto je. Sad malo i Darko. Šta ste radili? Jeste dobro? Pesma je Vojnik, promovisaćemo je ovih dana na Grand televiziji i u našim ostalim emisijama. Počeli ste da nastupate i da izvodite, kakva je reakcija publike, šta kažu? Za sad odlično. Jel se sviđa ljudima? Da. Hoćemo je naručivati u kafani, na svadbi, na nekom slavlju? Ja hoću, sigurno. Za kraj, onako, srce parajuće. Ja sam taj balada tip, ja volim to kad sednem, pa uzmem čašu vina. Za dušu. I da vlačem, da. Bez sve šale, jel ste počeli da radite? Jesmo, jesmo, iskreno, i mi smo jedva čekali, a ljudi su jedva čekali, tako da svaki vikend do sad je bio pun i naravno jedva čekamo i dalje da radimo. I nastavljamo još jačim tempom. Jel se radi sad subota, nedelja? Naravno. I sledeća subota, nedelja? I sledeća, i dobro, sad se, na primer, ja slavim rođendan, neki jubilarni, i hoću da mi baš vi svirate i pevate. Koga zovem? Pa, Mihaila Antunovića. Mihajlo Antunović, on je glavni, šef benda, je li tako? Glavni vojnik. Jel koristite Instagram, Facebook? Da, to sam htjela da kažemo. Da, možete nas naći i na Instagram profilu Evolution Band, ima nas i na Facebooku, tako da svakako, mislim, tamo su i brojevi telefona, ali svakako smo i na porukama dostupni, tako da kogod želi, slobodno nas pronađite. Može da vas dobije. Da, mada, koliko čujem, već ste ohoho rasprodati i onako nekako dobar glas daleko se čuje. Kad krene od čoveka do čoveka, sad kad kažeš Evolution Band, svi znaju da je žurka dobra i zagarantovana. Naravno. Tako je. E pa, dragi moji, ukoliko se ženite, venčavate, slavite rođendane, otvarate klubove, diskoteke, bašte restorana, izvolite ove divne mlade ljude, zovite, ja ih zovem i uživam u njihovoj, što bi lektori rekli, svirki, ali mi ćemo onako malo narodski, pa ćemo reći svirci. E sad, oni će mi pomoći da odjavim ovu emisiju. Nekako su oni došli kao voćkica na torti. Znate da svake nedelje imamo i naš hit nedelje, specijalno za emisiju Halo, halo. A vi ste ove nedelje birali Draganu Mirković i Hej ljubavi bilo čija. Dakle, slušamo Draganu Mirković, a nakon toga slušajte Vojnik i Evolution Band. A mi se vidimo sledećeg utorka. Laku noć. Laku noć. Laku noć.